Ćao, evo ga jedan update u vezi prozora i u vezi ove rešetke što sam pravio za komarce. Mnogi pitaju da li ću moći otvarati prozor, da li ću moći spuštati urletnu. Naravno, sve to može, pa ne bi ja to napravio da ne valja nešto. Idemo sada vam to demonstriram da vidite da sve funkcioniše kako treba. Pogledajte, roletna je tačno do mrežice. Ima možda 5-6 mm lufta. Sad ćete da vidite. Spusti roletnu. Odlično. Diži roletnu. Aj sad otvori prozor. Eto ga društvo, sve funkcioniše. A za ono pitanje što kažete, kako to da napravite ako ste na spratu? Evo, probat ću to da rešim. U jednom od videa treba mi nešto da nađem, ako uspem to da kupim, napravit ćemo mrežicu i za prozor, a da ga montirati, što kaže, iz sobe. Vidimo se!